Gospodine Lazareviću, dobar dan. Dobar dan. Najpre, kakav je red, želim vam svako dobro, vama i vašoj porodici u ovoj godini. Čestitam Božić i naravno želim svako dobro vašem klubu. U ovom vašem klubu, kažem u širem smislu, jer zaista očekujem da Radnički u ovoj godini bude još organizovaniji i još uspešniji. Nažalost, ne mogu da poželim da osvojite prvo mesto, mada se čuda događaju, jer je pobednik bio poznat pre nego da se ovo počne, ali dobro, život mora da se živi. Vaš prvi, da tako kažem, utisak u ovom razgovoru, prvi put razgovaram u ovoj godini. Da, pa pre svega ja vama da poželim sve najbolje u ovoj godini i svim vašim pratiocima. Po ono što ste rekli, čujemo se prvi put, onako u nekoj smo fazi gde radimo neke stvari koje su onako nevidljive za širu javnost, ali se nadam da ćemo uspeti da se konsolidujemo u smislu i kluba i organizaciono i onako u nekom igračkom kadru da probamo da napravimo neku priču za dalje, tako da mislim da u ovoj godini možemo da očekujemo da ćemo da napredujemo u nekom svakom onako smislu što se tiče i organizacije i ekipe i tako dalje. Dobra stvar je što smo mi već onako drugu godinu, to jest godinu i po dana zajedno, što znamo neke stvari, što igrači su upućeni, s te strane smo u nekoj prednosti verovatno i odnosu na druge, ali kažem, opet sve zavisi naravno i od mnogo nekih stvari koje se dešavaju ne samo na terenu, nego i okolo, znači, kažem, mi da bi bili pravi, da bi pratili to što nas okružuje, moramo i organizacijalno i da budemo na mnogo višem nivou. Da budemo spremni na sva moguća iznenađenja. Da li, ako sam vas dobro razumeo, a mislim da vas znam kako razmišljate, da li je ovo sad sejanje za narednu sezonu, da li je počinje setva za iduće prvenstvo? Pa tako je, mislim, mi se nadamo da ćemo naravno ostati u nekoj borbi za viši rang do samog kraja, da ćemo se boriti, nadamo se da što vi kažete nije sve baš nemoguća misija, ali kažem opet ono što je realnost je ta da trebamo da gledamo dalje, da već spremamo polako i sledeću godinu, samim tim kad to kažem mislim i na tu organizaciju koju sam pominjao, a igrački kadar koji moramo umeđu vremenu da jačamo, da dopunjujemo i da vidimo šta nam je potrebno na tom tržištu da bi bili spremni za nešto ove prva liga, ako ne ove godine onda sledeći. Ponovo pokušavam da vas tumačim, dakle, bez obzira na sve, vi se nećete predavati, fudbal je igra. Normalno da nećemo, mislim, to nije ovako u nekim našim mislima, niti u našim u našem odnosu prema poslu, znači ja ne mogu sigurno da kažem igračima, niti oni tako razmišljaju da trebamo mi sad nešto da se predamo ili da pustimo ovu polusezonu tek tako, znači mi ćemo naravno raditi maksimalno profesionalno, spremat ćemo se za neke najviše domete, u svaku utakmicu ćemo ulaziti sa ciljem da pobedimo i tako ćemo se uvek ponašati, znači na neke stvari na koje ne možemo da utičemo, ne možemo i ne ćemo se njima ni baviti, jer smo shvatili za sve ovo vreme da to ničemu ne vodi i samo onako rasipamo neku energiju na neke stvari koje su slabitne, ali za nas, s obzirom na to što kažem da ne možemo da utičemo, nebitne. Hajmo da krenemo od, da tako kažem, početka. Kada je početak? Kada prođemo? Počinjemo pripreme 22. januara, to je ponedeljak, trebali smo da počnemo 3 dana kasnije, međutim prvenstvo je pomereno sa te druge nedelje marta na prvu, znači 2. i 3. mart je početak lige, tako da smo i mi malo pomerili početak
početak priprema. 22. znači januar, imamo 6 utakmica pripremnih zakazanih, to jest neke se još zakazuju, ali generalno imamo te termine kad igramo, sve smo to organizovali. Kažem, nadamo se da ćemo da se dobro spremimo, igrači su već dobri naravno u ovoj pauzi šta će da rade i da dođu koliko toliko spremni za početak nekog zajedničkog rada. Praksa u poslednje vreme govori da su pripreme da se organizuju ovde, tako da ne bih da vas pitam da li će to biti tako, pošto se izgleda podrazumeva. Da, pa tu smo, u Pirotu smo, naravno da bi mi svi volili da odemo na neke onako toplije destinacije, međutim finansijska situacija je takva da to ne možemo sebi da priuštimo. Lepo je što imamo teren sa veštačkom travom gde možemo da radimo, nadamo se da neće biti ni padavina, da ćemo moći da odradimo sve što smo planirali. Naravno, nikad te pripreme nisu, što kažu, od prvog do posljednjeg dana sprovedene onako kako je već na papiru, ali nadam se da ćemo u velikoj meri uspjeti da odradimo sve što smo planirali. Naravno, uz dolazak, nadamo se, i 2-3 neka igrača koji bi trebalo da nas pojačaju, da se oni što pre uklope i da probamo da opet podižemo nivo naše igre i da budemo svakim danom sve bolji. Pominjete igrače, da li je neko otišao, uzeo papire, da li ćete imati isti tim, šta je sa Božom Ančićem? Da, za sad nas je napustio golman Veljko Marković i Nenad Adžibaba. Adžibaba je otišao u Sloveniju, u drugu ligu, tamo zadovoljan je sa uslovima. Evo, ovom prilikom da mu se zahvalim na novi godinu i po dana koje smo proveli zajedno. Momak koji je bio u svakom trenutku pravi profesionalac, i on i Velja odradili su maksimalno pošteno svoj mandat u Radničkom i želimo im sve najbolje u nastavku karijere. A kažem, Boža Mančić, kako sad stvari stoje, ajde opet da se ne zalećemo i da ne dajemo neke onako prognoze, pošto smo i do sad mislili da će to da bude sve kako treba, pa nažalost nije bilo, ali ovo sve za sad govori da bi on trebao da se priključi od prvog dana i da se vrati u trenačni proces. Ove igrače druge koje očekujemo sa strane, kažem, to su opet neka mesta koja su nama sad deficitarna u odnosu na ono što imamo. Trudit ćemo se da dovedemo samo ono što mislimo da nam treba, po mogućstvu nekih mlađih igrača, eventualno i bonusa, pošto je to onako neke najzahtevnije pozicije to traže, ali nećemo dovoditi sigurno po svaku cenu da bi samo popunili broj, nego ćemo se truditi da to opet bude kvalitet neki koji će da doprinese nečemu što nama treba u timu. Da li imate pred sobom papir koje trening utakmice ćete igrati, kada je prva? Prva trening utakmice je 7. februara, Jedinstvo Paraćin. Uglavnom ćemo sve te neke utakmice igrati kod nas kao domaćini, sem te poslednje u pripremnom periodu, ali kažem, nisu nam sve definitivno potvrđene, pa ne bih sada da govorim o imenima protivnika, imamo neke koje smo već zakazali. To će sve sekretar da objavi medijima i da konačnu informaciju, ali generalno počinjemo sa odigravanjem utakmica 7. februara, to je sreda, i onda idu na svaka 3 dana praktično, znači sreda, subota. Neka to bude prvi raport, ne bih da vas drugim nekim detaljima sada opterećujem. Kad budete došli ovde ili pre nego da dođete, ćemo se čuti još jednom, eventualno sa nekim novim informacijama. Verujem da se polako pripremate vi, da se pripremaju i fudbaleri. Uželeli smo se fudbala i čekamo početak. Neka je sa srećom. Hvala vam puno što ste zvali, i još jednom sve najbolje svim Piroćancima u novoj godini.